Simon! Faz o giro! Muito sim! Nemoj te tako prijatelj, ljudi, aman! Aman! Nemoj! Ajde, tražili su minut slobodno, slobodne reči, minut slobodne reči na RTS. Samo minut slobodne reči su tražili, ej, posle 7 godina jedan minut su tražili. Svaka čas, svaka čas. A svaka čas, ljudi, ej. Nemam reći, dokle ovako, aman ljudi moji, dokle ovako da štitimo režim, jebem u makar da mi jebem. Nemojte ljudi, nemojte da pijete. Ovo neće proći. Vi mislite protiv naroda, normalnog naroda koji traži samo svoja prava, osnovna demokratska prava. I ništa više. E, ovdje ste se zajebali, kao i 90-ti što ste se zajebali. Dođite da, i ovi će ljudi ustati, ako ne izbani, to je njihova. Voli u Miloševiće Vučić, ljudi, a znate kako krade glasove? Znate mi, ne znam. Joki ne znam. Voli je, svoj. Pali smas. Ja sam mislim da Milošević najbolji, najviše krade. Ne znam priča da znate.
Bravo, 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 vratili ste nam 90, za 6-7 godina vratili smo se 15 godina unazad. Gori od Miloša. 30 godina unazad. Znači sad otvijem. Jel narod izlazi da ovo? Da, slikaju nas. I narod izlazi? Da. Stavite ljudi, nemojte izlazite bre. Nema. Građanske neposlušnje, ne priznesu jednu ličnu kartu, brate. A, neće, ajde, čućemo, sad izdravo, ajde. Najviše meseci. Lopuže, neviće. A jedni govno, budalo, jedni. Šest jedinici imaju osnovnu školu, znači ministar unutrašnjih poslova.